Pozdrav kolege ribolovci. Evo me na Gružanskom jezeru. Trenutno treba da spremim hranu. Prvo što ću da vam reći, to je šta ću koristiti od hrane, prihrane. Pecat ću na dva štapa. Jedan feeder, jedan metod feeder. Za feeder ću koristiti mešavinu prezle i mlebenog kukuruza, a u vodu ću ubaciti nekoliko kapi arome jagode. Što se tiče metod feedera, koristit ću pelete, turbo pelete u dve arome od 2 mm, aroma ribe i aroma jagode. Prvo što ću spremati, to je prezla i mleveni kukuruz. Odnos je 1:2 u korist kukuruza. Prvo ćemo to promješati. Zatim ću dodati nekoliko kapi arome jagode. Nije baš bilo kapi, morao sam da izvučem, neće da izlazi. To ću promješati u vodu. Usipat ćemo. To promješao, presvaću u posudu da bi mogao da posijem. Dakle, sad ćemo posijati. Neka stoji malo, 10-15, 20 minuta, nije bitno. Sad prelazimo na, dakle, turbo palete, dve arome, jagoda i riba. Pitanje da li mogu makaze da seku, moram. Za početak ću odmeriti. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest. Stavit ćemo na minut i po, da ne preteram, da ogreze u vodi, da omekšaju, merit ćemo vreme. Prošlo je minut i po. Sad ću da isredim ovu vodu. To je gotovo. Sad je dobila. Dobit će u stvari još malo, dok dobit će svoju lepljivost. To bi bilo to. Prošlo je 15-20 minuta. Mogu ovu hranu da prespem ovde. I ona je spremna.
Nisam još rekao. U hranilicu ću bacivati. Ovo su palete od 6 mm. Također u različitim aromama. Po jedna je dovoljno. To su šumeće palete. Znači u hranicu, hidro hranilicu bacim po jednu. Padne na dno zajedno sa hranilicom i ona se polako, kao one šumeće tablete, polako se odvajaju delići, lebde iznad hranilice, posle određenog perioda padnu na dno. Da, i njih ću koristiti. Što se tiče mamaca, imam znači šećerac, kuvanu pšenicu, imam gliste, slabo crva, nisam kupovao za metod feeder, imam jagodu, imam ananas, hobotnica, školjka i karamela. Pa nešto ću paliti valjda toga. Evo, sve sam spremio. Još samo da zabacim. Feeder koristim hranilicu 20 grama. Potres 0,16, osnovna lana 0,20, jedan noz vrh. Kad dođem do metod feedera, nešto ću ja njemu reći. Za početak šećerac. Ubacit ćemo jednu ovu šumeću. Što se tiče sistema koji je... Sistem je sa dva čvora, tako da hranilica šeta nekih 10 centima. Klipujem. Što se tiče metod feedera, prošli put sam imao havariju. Gađala je krupna riba, vjerojatno šaran. Došlo je do kidanja osnovnog najlona koji je bio 0,20 dosibosti, ne znam tačno, ali da li je bio 5 kg, ne znam. Tako da sam morao da promijenim najlon. Uzeo sam, našao sam Jackson Intesa Premium Feeder 0,20, nosivost 9 kg. Hranilicu, metod hranilica je 20 grama, a podvez je predana struna sa udicom od 0,12 i trnom. Predana struna je 0,14, nosivosti 9,8 kg. Tako, morao sam malo to da pojačam zbog krupnije ribe, kao što je šaran. Za početak ćemo uzeti jednu hobotnicu. Stavit ću na očare. Dakle, hobotnica. Stavit ćemo na teren. A što se tiče primame, znači ona je sa dve arome, to su jagoda crvena i crna riba. Dakle, stavit ću mamac. Kalup. To ćemo baciti desno, da slučajno ne bi
mrsio. Ovo nećemo klipovati za sad. Sad čekamo da riba, ja sam svoje odradio, sad čekam da riba odradi svoje. Udarac na feeder sam imao. Trava. Hajde izađi. Бабушка. Upisao sam se. Dakle, babuška, naš šećerac, a u hranilicu sam stavio mešanu prezli kukuruza sa jednom šumećom paleticom od 6 mm i unutra sam malo stavio i pšenice. Dakle, i dalje ćemo šećerac. Bacio sam ovaj koje zrno kukuruza u samu prihranu. Jednu peletu šumeću. Da joj se zahvalim što je uzela mamac. Da je nagradim. Opa. Trava. Trava, trava. Dalija. Ne bi rekao da je babuška.
Opet jajne redom. Uspeo sam da snimim vađenje ovoga smuđa. Imao sam problem sa baterijom, istrošila se baterija, sad sam zamenio, stavio sam novu napunjenu. Dakle, snimio sam vađenje smuđa. Tako da malo sam se bio zabrinuo, ali pregledao sam snimak i jedino što nije snimljeno ubacivanje u mrežu, ali on je u mreži, da znate. Čevac neće na metod. Da izvučeno zamenim bojlu. Karamelu. Velika nas čerac. Ovo je već treća, četvrta. Idi ova. Dobre. Bodorka. Bodorka.
Pola deset. Ugrejalo sunce, baš jako. Šta god stavi na udicu, cvrglan. Da li je namac na dnu, da li odigne namac sa stiroporom. Opet cvrglan. Tako da bi da završim ja to za danas. U mreži imam jednu babušku da valja i jednog dobrog smuđa. Vratio sam u vodu nekoliko deverika do 200 grama, jednu bodorku, ostalo sve cvrglan. Polako ću da se pakujem. Kolege ribolovci, toliko za danas. Čujemo se, vidimo se. Bistro.